ja sam Lajvić, GG, posvima. Igrate sa svoj? Ne, ne. Koji strani? To ovaj pričat s igra. Nice. Nice. Omg radi, GG radi mi. Šta ne mi namislim? Omg radi, GG. Ivanović? Ajde, Livoj igramo, Livoj. Šta bi da Livoj, brate, se nema? Da, Livoj, moj tik za frenda, Livoj. Znači ga dodam ja za pezni. I Livoj game, odmah sada. Drži. Debeš, drži ovo. Molim te, Livoj, ali ja kao bogati sad volim. Čuješ li nam? Ali evo ti, brate, moj lot. Neće li boš? Ma, ja sam ovom liku dao svega. Hvala. Invalidu? Čekaj bre, sekundi. Govnjaru? Munjenjo? Da, čekaj li boš svega game. Znači, lano 3 Srbina, brate, dao. Ništa, neće li boš? I koliko ime gojene? Nemam pojma, 5-6. I koliko, na šta se priča? Ma stavio sam bre da nemam pušta toliko. A evo kako se radi, bude li kočilo? Tako sam i mislio. Čekaj ljudi, invajte me. Zanemarit će ovaj internet. Čekaj, mi kaži da nisu igricu. Ko? Vi? Naravno sam u igrici, igram upravo game. Gdje noće da mi radi? Da, sam stvarno startali. Startu sam samo da im da će mi radi, da neće da mi bude frizovan screen. Naravno, tako sam i mislio. Bude li kočilo? Javier, evo ga Javier. Opo. Sva sreća. Da li to 30 sek... Sam. Da li ima meč? Da. Zato što... Tišina. Igraju. Tišina. Go, rekli mi da su global, ali brate, možda, ja mislim da nisu. Ja moramo da pričamo preko Igora, da li moramo da pričamo preko Igora? Ajmo igrati preko Igora. Ali to moguće. Ajmo da li mi pozdrav, zav. Samo stavi da nemaš pušta toga, nego samo pričamo. Nema njom. Ej, Lazar, čujem te. Ne znam. Radi ti odreš u live toko da ne seri. Ovo ti iza pola. Pa da, zato što sam opet za start. Dobro, ja palim live. Ovo ti iza pola. Evo ga, sad radi ekstra. Verovo li ne, promoš sam klik tri puta. Dobro, ja palim live. Ne, super, radi ekstra. Za bola mi? E pa valja, nisam što nisam uradao. A uđi na stream i kaži da li zabu skrem. Čuj ti smaraš. Odlično je. I samo znaš. Dobro. Šta mi kaže Curvić, kaže, ok, dobro. Radi. Sačekaj. Šta radiš? Radim ono što ja hoću. Mogu to zađen? Ne. Ja zavim. Sačekaj. Ne. Šta radiš? Ne. Da, friš da si skrenu. Zašto budiš ovo? Ne znam. A vidit ćemo tokom game, a ako klikneš radi jebeno, jebem te usta više. Kliknut ću kad ja budem htio. A šta radiš? Palim stream. Dobro.
Ne znam. Šta radiš bre? Palim stream. Neki problem što palim stream. A, palim stream, ja sam... Dok ti je mislio. Ne, ja sam čuo. Da. Ne, ne zanimam što si čuo. Čekaj, sada vidim da li će mi upali. Evo ga. Google Live, može mi se, znači tako da napišem. Lazare, da li me čuvaš? Čuj ti, izdeliveran sam, čuvam te. Izdeliveran sam, samo čuti. Čekaj, niko ti nije pitan da si izdeliveran. Ja sam sebe pitam, izdeliveran sam. Zašto mi piše looking for... Dobre, to je to. Gasim ovo, jer mi koči. MS Afterburner 50 EZ reši. Nemoj da ti pušta tolk. E, ajmo redi. Nemoj da si pušta tolk. Baš je brez. Dobar, aj budi zaboravio ili da ne možeš lepo da igraš zbog toga. Change. Desktop. Download. Open. Save. Naravno, ready. Sekunda. Ja sam ready, sorry, ti nisi. A da jebote, sad će radiš to za TSO. To je to, sve jak se radi... Nemoj sad to zoveš. A da jebote... Ja ti kažem no joke. Da. Nemoj sad to zoveš. Nemanja, treba mi pomoć. Jel da pričaš s Bubim? Evo ovako, nek gleda stream i molim te, pitaj ga da će da se zaledi screen kao. Kontaš. Ne može sad to da radi, ne može sad. Dobro, ne može, izvini. Ne može zato što ne može. I neću da ga smaram. Bubi, ti mi neće čuješ. Tako da nas... Pozdrav. Ja sam mu pozdrav, ja sam mu... Pozdrav, ja sam mu kao, ali neće me čuješ sad. E, Ivanić, uđi kod mene i pogledaj. Prekini poziv, Peva, prekini poziv. Pa šta ako Peva jebate nije copyright i ne seriš? Znam da nije copyright, ali me nervira kad Peva, razumeš? Pa šta ako on Peva jebate nije copyright? To je to, znam kad mi se frizuje skrije. Teraš da mi čuješ? E, odreću. Ajde, skačemo od Ivanića. Nisam. Stani, nećemo još da landamo, ne landa još. Gledam naš. Kad će da se frizuje screen? Ne. A, znam, kad se frizuje screen. Če skočiš bre, debilu? Ti si autističan njepo. Ne, samo sam gledao kad će da se frizuje screen i skontao sam kad. Kad? Screen mi se frizuje kad uđem na Google ili negde da nije PUBG. Dobro, ozim. Normalno, kad si u game capture, debilčano. Debilo. Autističan. Gdje ćemo, gdje landaj ti? Ko je meni čovjek? Pa ti si debil, ne znaš da landaš. Ne znaš da landam, nego sam gledao ovo, da vidim što će se dešao. Pa šta da uvijek gameplay mora da radiš, evo mene čopaj ovdje. Čopaj te. Čopaj me, da. Sorry, brate, ja bi da mogu sam. Nekaj prvo što me baš dobro čopaj. Lik, čuti. Idem. Molim te ukampaj, ja bi te zamolio da ukampaš. Da ukampam, a? Da, molim te. Da te ne bi ubili. Mene dobio, rašam. O, da, nema šanse jedna lana kod tebe, ma... Okej, van tepa me, z... Lid meč, zato što... Znam, dobro. Alo. Da? Sorry, moram sam vidjeti što kako bi radi, da će da mi se frizao džaba, onda srivim. Ready. Sviš sad ovo, ovako. Sad se čuješ, sad se tek čuješ. Odlično se čujem, e sad. Mene zanima
da li možeš da skočiš ovdje? Ajde, mogu, izvini, gledao sam stream, ponavljam, 500 put. Paš li možeš ponaviti 10 puta, ne zanima. Dobro. Ajde, rećemo da vidimo što... E, ma čuješ Bubi ili ne, da znam da prekinem poziv, zato što ako me čuješ da... Bubi? Prekinem poziv, ga se vibam. Prekinuć, poziv je vigor. Bubi, ti kada na mjesec ti pozovi, ajde. Nemanja, sutra ćeš mi kažeš kad se budiš, ali ima da se probudim u 0.0 sekundi kad idem. U pola dva najviše. U pola dva? Da, najviše. Pola dva? Ali uglavnom sam oko 12 ili 1. A čemu to? A misliš, a da koga će, aj molim te sad kad ja i legni, kad ja, molim te. Ja legam u 1, u 1 uveče. Da znaš, mi će igramo otprilike do pola 1 i idemo da igramo fort. Da si igramo fort. Aj si realan. Ne to, ne to, ne ne ne. Ja idem ovako oko 12, u pola 1 idem, ajde. A koliko ćeš igraš fort, idi legde da spavaš, neću da spavaš cijeli dan. Noću igram i se sutra legde. Gle Lazare, ja mogu dodam da spavam, znači kad ti odeš, ali fora što neću zaspiti par jedno 5 sati na čevko. Razumeš? Ja sad da legam, ali nikad neću zaspiti. A hoćeš onda 2 da legneš, da ćeš da možeš? Legnut ću kad ne bude mogo da... Da držim otvorene oči. Inače ti mi priliš dobro radi. Znači u 8 uvjet. Baš je briga, jebi ga vrati. Ali svejedno, jučer sam zaspao u 6 i probudio sam se u 12, tako da, eto. Au, aj onda može. Kako god, znači preko 3 to je već... Zapravo zaspao sam u 7, ali u 6 sam prestao da igram igrati. Dobro, ajmo. U pola 1... Ja ti dobro stream imate, znaš kako sam sreća? Da, znaš kako meni radi, a juče ako slučaje. A ja ne mogu da verim da moj kompjuter, brate, ovako dobro radi. A znam, ja live stream svaki dan od sad, samo pobogao, samo pobogao. A zgači, ali znaš kao fora, što ja jedino i pubg mogu da streamam, tako da ono. Pubg te se gubim oko možda, pa zbog kompjuter. A čekaj, što se gubiš, bre, molim te, ne gubi se. Pa na primjer, Fortnite tebi mogu. Možeš, možeš, na Hibi se možeš, veri mi da možeš. Da, ali brate, što da ljudi gledaju u moje muke za 40, 50, 50. Ne. Gledaj, slušaj ovako. Ti lokuješ 48 FPS-a na stream. Tebi i da ide u 49 FPS-a, oni će da vide 48, razumiješ? Znači, ja sad imam 300 FPS-a, oni će da vide 60 i dalje. Tako da to ti je žalazno. Može, stavim se. Gdje ovdje? Hvala. Gledaj, gledaj kada je. Mama, čitaj. U pola 12 legam. A? U pola 12 legam. Zašto u pola 12? U jedan, mama, u jedan. To je pošteno. Zato što mi tata više ne daje, sam me vidio u 6 sati jutro. Pa šta i mene, brate, pa ništa? Pa jebi ga, moj tata to ne daje i god. Ja znam. Znaš već. Znam, nisam mi koji priča da... Ma da. Nemam pa... Zapravi sam zapravo. Život je bilo. Ovo sam ih skup. I naću sam jedan streamer i kad... Dođi, neću ti kažem sve dok ne dođeš do mene. Znači, što god da pričaš neće me zanimati ošto. Sve dok nađeš da pick-upaš ovo. Evo, sekundu. Mnogo sam srećao kako radi i igrice i stream, dolazim. Imam se i... Alo, imam Skar i Kalaš. U 1 sat i Fortnite. Samo dođi. Šta znači? Možda ovo ne voliš, ali znam da sveća se jednom kad si koristio. Najjači. Ne da je ti dio, dobro puška. Druže, no life on s ovom puškom. Druže, meni je život ova puška, jesi svesna toga? I znam da si je koristio. Da, ovo ti je najjača puška u planet, na, u... Uvaj, brzec, kao pre, u pobog. Čopam ih sve, ako ubiju svojom puškom, ja auto 4, da znaš. Najviš. Čekaj, češkam se za nogicu, pogicu. Nemaš pogicu, imaš samo nogicu. Znaš mora, jez? Full camp. Ali ti si autističan. Znači ima puška i ti pokupiš metkove, a pušku ne uzmeš, jer ti ne treba, a ti pokupiš metkove, a ni ne koristiš to pušku, jer razumeš? Ne. Zašto? Evo pogledaj na streamu, to ne radim. Da, danas si uzem, brate, ne mogu da veru. Šta, neki se? Šta li se, ne pali se? Čemu paljenje? Ne znam. Debux. Alo, nisam znao da je 10-70 tako je kao.
Tako jaka igračka. Gdje čekam ja da kupim ovo? Nikada neće kupiti 1070. Ođe, ne oči. Ođe, dođi kome, imam iznenađenje za tebe, imam iznenađenje za tebe. Ajde, dođi. Ako bude bilo pištolj ili glock, nešto isto. Nije, evo, glock je neko isto. Kar, ako je kar. Samo neće. Ili 1-4. Evo, potom za tebe. Oni siri! Da. A metkovi i... Ovo sam ikcijam! Au, kako mi klira ti igrica, druže, šta je ovo pomoga neće igrica? Čekaj, ja se moram preći malo, da im kako mi radi. Molim ti da mi gledaj stream kako radi i kaži mi, stavi kredo sam da spav. Molim te. Ne, radi to, znaš kako meni tek radi? Evo, ti idi kod mene, a ja ću kod tebe, može? Ajde, ajde, evo, u sekundu idem, odmijem. Ajde. I vrati malo stream da vidiš kad se kreće. Čekaj, evo da idem sam zemlju. Da, radi ti još. Da, radi pre, dobro. Da. O, dijelo 10 na sredi kako redu. Između 12 i 11. Uživo. Nemanja, pobaga, zašto je startao dva live-a, ajde sad si meni to. Ja dva live-a startao. Aj, sjebote. Da, radi odlično. Ne, seri. Pa dobro ti radi. Očekivao sam gori. Da, da, odlično radi, odlično, naravno. I plus imamo sniperija i... M6, M46. Šta mi sad uključio? Ajmo zonu. Čekaj, nešto mi je ključeno što mi sličava FPS. Nek se zove Allah Ekber. Zadno. Da. Deo. Dva korice kad trenutno gledaju, vratno si ti i... A u kako meni smut radi? Druže, ja sam najče, brate. Pojde na tom streamu. A ne znam ni što streamam, brate, ja sam se pogubio, ali... A što li da streamaš na zonu? Ne upajmo. Streamuj. Zabavno je. Gledaju ti ljudi. Ali nisam zanimljiv. Ali ono već. Ali gledaj, kad bi ima kaja kompjuter, veruj mi. Ti da ne streamaš, tebi bi bilo mnogo da sam naverao. Ma streamat ćemo mi čim ja budem uzman. Ma ti... Gledaj, Fortnite, vidjet ćemo da ćeš moći da streamaš. PUBG i CSGO streamuj, veruj mi. Aj, ne očekaj za 1% ja čekam. Džavo zaradiš, šalim se, naravno. Dobaži. Što ječe, to bolje. I ne zgleda bubi sad, sam zanimam. Ne znam što znam. Čekaj, da se ja čujem, brate, čujem se, brate, na lepšte. Aha! Vidim ga. Šta? Lik, ću ti? Vidim ga, jo. On ima sniper, idem sniper. Hito sam ga, mislim. Ozbiljno. 340 iza drvita. Vidim ga. Hito se ga sigurno sad. OMG, ali ti low HP. Kao i meni. Ću ti? Umrat ćeš, ubit ću te ako umreš. Neću, veruj mi, iza drvita. On čim pika, on je dead. I pika će sigurno na njegovu desnu stranu, a na moju levo. 100%, jer je lakše. Ja bežim nazad. Reloadam. Čekaj da se učem, ovdje srbimo noge i imaš kako se... Evo ga, rašala se mislim. Ko, gde? Oko, ja bežim, zoom. Sjećaš ovdje kad sam jedan ovdje bila zadnja zona, sjećaš jedan mod? Ja, da, sjeća se. Pa kada su bili onako pičkarski, mamo i jedan. Jo, bre. Da, ima jedan 249, valjda. PUBG, Fortnite i CSGO nikad ne mogu da sad igrat se. Nikad. I sam znaš da sam se go smorio već. Pa, brati, mogu. Da sad nemam što da igram, igrao bi to i ne bi mi bilo dosta. Ne već. Ajmo vamo u gradu, ali tamo. Idem po bagir ovaj. Bagir. A ja ću li tamo da imam osjećaj da ću budu bandaže ili tako nešto. Tebe hito. Ne. Ovako sam... Ne, a vidim da jesi. Pa ne, nije, tako bao sam sa zgrade kad sam ovdje. Ovo. Znam, malo tizan sam. I vidim drugi likove... Ti treba možda... 2x ili 3x, koliko? Vidim likove, čekaj da vrati. Čekaj, polako, nemoj me zgazići. Please. Nemoj brinut. Samo uđi i igraj. Uđi! Autistično je. Idemo ovdje da utamo. Če?
Gledaj ga, nema patike. Neće. Ne. Ali ne znam se ti čuješ na live. Moram im. Čujem se, čujem se. A da čuje igrica. A, kod tebe na live ne znam, kod mene se čujem. I ti. Čuješ se, da. Ne znam. Čuje se igrica. Ubili me. U kući, on je tamo u kući. Ispred nas. Ne, jedan je gori, jedan dole. Hitan, ezo. Čekaj, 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 evo ga. Pajde, meni će to vrši. Gviri, gviri! Izmašuje me sve. Ne mogu da verujem. Kako se spojio se sa prirodom, nisam ga ne vidio. Jebi ga. A daj, jebem ti stream. Naj, sa najčešće puškom se umri. Alo. Radim. Menjamo mapu, menjim mapu. Stavi Sun Hook, to je mala mapa, a može lako da vidimo, ajde. Ne, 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 nemoj tu, druže, ne. Šta? Ajde stavi neku mapu, stavi snow, onu, onu sneg. Ajde, idem do WC-a, radim. Ajde. Ej. Pozdrav. Kako mogu ja da sejvam? O, mene zanima kako mogu da sejvam live. Kako se sejva? Samo isključiš i ti se već sejvao. A kako meni onda ne stoji sad kako onda mu vidim? Kako onda meni ne stoji ni jedan? Da, možeš ti dobio copyright, možeš ti nešto pusti copyright. Ne. Veli mi sejvaš ti se. Evo, pa što si ti rekao, sejvaš ti se. A jebi ga izgleda, ali... Ali čekaj, ugasi ga na Google, a ne tamo u Endonu. Klikneš end, end stream na Streamlabs, to je to. Gde ćemo? Ali, nikad ne se ima, a pa idemo ovdje da sam označio. Mhm. Ali igramo duo, gde je Aleksandar? A? Gde je Aleksandar? Kakav, ćemo pričati ti? Gde je Bubi? Gde igramo? Ne misliš Bubi? Da, ali gde Bubi? Verovatno, ne znam kako je to mreza. Da, on ja mislim imam osjećaj da on dusao, pošto on će i ide za sat vremena. Pa da, i ja idem u jedan, da znaš. X puta sam rekao, gledajte. Ja ću u 10 do 1 da palim Fortnite. Omg. Ma, zbog shop. Skreći, skreći, molim te. Ne, molim te samo landi ovde, ali na neku pored kuću. Ma, ide jedan duo, ali može li ti kupimo, veruj mi. Ma, znam da možemo, ali ja sam onda mislim liku isto. Ne znam kako se zove u ovoj igri, ali... Čuti, čuti! Omiljena puška, ez.
Evo ga, evo ga, zapiši rog. Pazi, ulazi u kuću. Ušati u kuću. Čudi, čudi. Bravo, bre. M24 imao. Evo ti, drži ovo. Omaga, ovo je za tebe. I ovdje imaš, oli, kakav loot. Pogledaj šta si ti bacio. Čekaj, čekaj, moram da chillam malo sad. M24, ovdje još jedan ima. Uzijem to, umjesto ovo. To je za. Uzmi ovu pušku, ovu G36C, najjača puška ikad u igrici. A ja mislim da znam koja ti puška. Moraš da znaš, ja vidim. Ja se radim, se radim, znam, se radim. Uzem 15 metka dovoljno za sniper. Preludo. U, nemam pancir, sve. Dobro, jedan kill ti, ja... 6 puta skup, ezu. 2 puta, imam 2 skupa 6 puta. Dođi, evo ti. Evo ti 6 puta, imam ja kar, oj bre. 6. Tamo imaš kar tamo. Mislim. Da, i našao sam ti prigušivač, ja mislim da može za tebe. Ovo je najjača mapa, znaš da ovo je najjača mapa? Znam da. Previš dobro loot i baš je mnogo gleda. Daj mi to! Dekar. To gore, na sprat u sobi nek, idi znači. Ovamo na sprat, a? Da. Dobro. Ovdje mini 14. Shotgun. Naš sam. Harčem. Čovjek, čuti. Sako ga, samo da ga nađem. Još jedan kar, još jedan kar, ezo. Uzmi ti jedan kar ako hoćeš. Uzu sam ga. Još jedan jebeno M24, šta je ovo mapa? Trik skup. Previš dobro loot, previš da. Ona tvoja puška što si mi rekao, ko je metko igra s njom? Za skar. Ej, jebno. Level 3 pancer, ok, mapa mi je najjača. Puci s vama, ovaj kod meni. Staj pa mig, da su oni rokoji. Ali nema metkove, ni za šta. Samo dođi. Level 3, ja sam, sve mi je level 3 skoro. WTF, ja nemam pancir. Mene van tepa i sa bilo čime. Evo da ne bi loše dođe što prije. Šta ću, lutam. Da nađem pušku. I da to bude što brže. Što brže i što pre? Ja bi ga, ako me, znači, izabirat ću se. Dođi pa će lutam ovdje. Nema tamo više, da ima ja, ono, u zubi. A i glupo što mogu ti dam pola metka. Šta je heal ovdje? Idem. Bacim ovo. E, sad uzem snajper. Alo, nećemo ovu mapu, nećemo ovu mapu. Čuti, samo smari, samo ne smari. Idem. Imamo i omiljenu pušku. Gdje čovjek? Označi mi čovjeka. 80, ali previš daleko. Uzet ću malo metko, vidi. Ajmo sad. Idemo samo tamo, samo idi, samo naprijed, vidi. Tamo liko je. Vidim ga, vidim ga! Evo ga! Gde, koji broj? Stajpan, ezo. Bro. Stajpan, ezo. Vidim ga. Završio sam ga. Može, nisam čak. Nisi. Evo ga.
Ono mrtvo telo samo, da, ja pucam u mrtvo telo. Vidim lika. On sam ga čopo, druže. Kako ih ja ne vidim? Aha, gde je ovaj pleb? Eno ga, eno ga. Gde? Ne, ja sam najglupiji čovjek. Prizim. Gde? Vidim ga, vidim ga. 185. 165. Od leđa, od leđa. Gledali tamo me završavi. Da, GG. Jebate, uvi igrica, znači, našo, no, ne mogu da vrame. Prvijem se već. Izrano se vrati, jebi ga. Paničim! Buraz, šta ti radiš? Najjače paničim. Imao sam na trenutak dva gledaca. Gotovo da sam. Eto ga je tamo. Gle, free killovi, bukvalno. Čuti, čuti. Kako si meni tako ne parne situacije? Gle ti ovo, free kill. Polako, ne puci još. Bro. Arr! Jebi ga. Jebi ga. Pogodio me dva puta, jebi ga. Ja sam bot u igrici, jebi ga. Alo, šitamo ih sad ćemo, veruj mi. E, samo da ću se preobučem jer ovo je nešto najružnije što nikad mogu da obučem. Znam, alo, slušaj me, to. Slušaj, sad dobro. Izašli smo mnogo, jesi vidio kako se ga shito, omg, najveća mapa, ready. Idemo isto mjesto. Dva lajka vam može. Evo tebe shitali. Kaži, uvigrica. Da, ti imaš dva lajba, jebi ga. Sad radi... Si tu nema njom? E tamo me završavi. Da, GG. Jebate, uvi igrica, znači... Pozdrav. A? Slušaj. Znači, gde imamo, gde ćemo? Ajmo negdje ovamo da skočimo, znači, na primjer, evo ovdje. Ne, idemo isto mjesto. Mnogo je tamo daleko. Gdje? Možemo ovdje, hoćeš ovdje, u hangar, dva hangara. U Dusty Depot, tamo. Ali ja sam toliko fregiran, koliko mi dobro radi i stream i live. Evo govim se, i stream i igrica. Tako da, a i tebi radi gleda. I stream i live. Imaš 5 sekundi, 3, 2, ne. No, teška 3 sekunde. Još kad bijemo gledalce, veri mi, ja i ti smo, a zašto me niko ne gleda, zabaj. Ja kad imamo sam gledalce. Kasta me, a stvarno? Kasta me u V-boxiće, u pubk. Najče. E, znaš da svake godine ima neki turnir? Neki turnir i u tom turniru osvaja se skin, znaš kakvi skinovi? Tako da to moramo vidjeti nekad igramo. Ali to ako ne budemo kampoli, može malo te 4. Ajde sad safe igramo, safe. Da. Ma ne bre, rašamo, znači neće bude dosta. Safe. Duo ide, ja? Šitamo. Da nemaju bolje gledali od mene, šitali bi ovako ne. Ne. Znaš da ću biti pičkica? Čuti, smaraš, čuti. Molim ti samo shut the fuck up. Shut the fuck up. Šitali te, jesi realan? Da, li brat. Šta li bre?
Pa liv. A, dobro. Brate, samo da ih šipam, gledaj sad live, please. Kako ga šipam? E, brate, znaš, lik me pogodio kroz zid. What? Ovo kad vidiš na stream sve će što. Mogu se gledati. Igre je. Meni je stream sajpi, sigurno. Dobro, on je našao već neku pušku. Sad sam landao ovo mjesto, nikad više landamo tamo gdje smo landali za zon. Ej, e, koliko imaš lajka ti, koliko imaš lajka? 3. Ja 4, what the fuck? Džanan Pozić, šta kažeš ti imaš? 4 lajka, odakle mi je 4 lajka? Ček, ja mislim da ti nisam lajko, ja sam retard ako ti nisam lajko. Nisi jebi ga. Ja sam 3, da 4 lajka možeš. A ti 3, lma. Nice. Imam spodnicu soba, znaš koliko imam soba? 40 za ti imaš 50. 56 tako nešto, 57. Najjači si ti. Imam trenutno. Ono ga imaš 5 like, imaš zoom. Gdje stvarno imam 5 like, kako je to moguće? No znam. Bro, ti si už 10 account. I sam zaždijem samo 1 account. Aha. Ušte svega? Ti imaš najviše account. Ne, možda Curić. Ne znam. A ja, ali ja mislim Curić ni ne zna da ja stream. Nisam još rekao. Ja imam sada jedan. Dva account imam, ali ovaj na drugi account ne znam što. Ču mu kažem posle kada budemo igrali. Da se streamamo. Inače, ali ja sam srećan koliko meni dobro radi, brati, stream, a na ovaj kompjuter. Ali moraš da namestiš 1080p, to ti samo jede internet, ne FPS ti ne djelo. Aaaa, napravi će ti ja stream da ti ide još glaće, velim ja. Oću 4K, oću 4K. Neće se ti. 8. A gledaj Viktor Stojana, brate, imam bukvalno isto kao njemu radi. E, Bruraz, ima skupim... ...cancelled matchmaking. Da, ja sam namerno, treba nam uđe onako isprve. Special crate. To ti ne radi. Samo hoću da otvorim neki crate, čekaj. Evo ovaj otvaram, evo, usta streama, trošimo pare. Ne mogu. Ajmo gore. Alo, ne gasi stream, možda će trade da levan. I da igraš Fortnite, ne gasi stream. Neće mi. Pa onda će mi koči Fortnite, tako da moram da gasi. Pa, napravit ću ti da koči. Lazare, gle, ja ti, ja mi za te nauči sublja si, gle sad ovo. Znači, gle sad, ja imam 6 GB, razumiš? Ali nemoj prekidaš, please. Znači, gle sad, imam 6 GB. Fortnite otprilike uzima 4,5. Nema njom. Alo. Šta se dešava? Alo. Šta se dešava? E, sad se čujemo, sad se čujemo, gasimo. Me čuješ? Da. E, ne mogu ti se ponaditi, znači nešto sam ispričao i ti nije se čulo ništa. Pa, jebi ga, a ne stao si na, imaš Fortnite za zimu 4,5 GB, tako nešto?
E, uzima 4 giga RAM, razumeš? Mm-hmm. E, i malo više, 4.5. I gle, meni, i meni ostaje, a ja imam 6. Znači meni je to 1.5 giga. Od prilike streamla se uzima 500. Onda, brate, ne znam, brate, šta mi bude još upaljeno, Cortex uzme 200-300 i, brate, meni ostaje manje od 1 gigabit na gre. I to ne valje uopšte, znači toliko malo da bude i onda, znači meni ne znam ništa bude upaljeno. Ja kada igram Fortnite, ja ugasim čak i Epic Games, meni bude samo Cortex i Fortnite i ništa više. Nice. Tako da, ono, ne smijem da ostanem upaljen. Pa dobro, pa ne. Mislim, ne smijem, nego ću imam 1 FPS. Ne, morat ćeš da streamaš Fortnite, moraš. Nećemo. Naravno da ne. Idemo, brate. Alo, ovo mjesto se zove Zabava. De? Koje mjesto? Znači. Zabava. Zabava, se kaže. Zabava, ali opet zvuči kao zabava i izgleda kao zabava. Ne, kaže se zabava. Zabava. Zbav. Ja, imam 5 lajka, ladno, vtf. Neći. Gde je Bubi? Bubus. Da. Iako nemam ni 2, neći. Ni 2, a imaš. A, bolji stream. 3,5. 3,5. A, bolji stream. A, bolji stream. Najče sam, nije bolji. I sam, znaš, bolje dvi, mislim, da. Lando, sam lik usta. Znaš što znači usta? E, pa ja mislim da sam usta, Lando. Ovo hlipom. Dobio sam full damage, šta? Da, nisi znao. Šta, treći level helmet. Umri samo. Nemoj da umriš. Ti nemoj... Umri se za mlik jebat. Ezo. Pomoć. Pomoć, please. Zapalio me. Diži me, padam, sigurno mrtav sam. Ja ne verujem. Koliko će bude zapaljen? Pazi, molim te, nemoj da umriš. Koliko je jatra igrica. Čuti malo, ne čuti nešto tebe. Nemoj. Sorry. Beži! Kilom se. Imam badaža samo. Koliko lik pamet odigra, bacio molotov u mene. Ja sam bacio bombu u ljubi. Lik IQ 30, iskreno, čak ni moja inteligencija se toga ne bi setila. Če si deda? Da. Čekaj. Slasit ću te, ver glasava. Haker, ili sleđa. Da, sleđa. Ja, brate, stvarno ne znam više što da radimo, brate. Sa sve strane, previše ljudi. Dižimo ovdje, daj nas ti bih gledaj. Koliko je god puta si ima već digao? Drugi. Level 3 helmet je puku. Ima jedan dobro bilet. Može. A imam neko stranje od puška. Opuška, evo ti opušku. Please mi daj. Evo skreći, gdje mi to stranje? Gdje mi ti metko je odmah. Nemam 30. Evo ti ove. Na te sam i mislio. Eto ti. 100 metka to. A tebi za SKS treba, aha. Čilo zve, samo hrčeli. Čuje se nešto? Hard shit ću. A čekaj, ubi si jednog, je li tako? Da, hard shit ću. Znači da imaš jedan, a? Ko
Uzmi to. Ne, odmah sam gubio, nisam uzmi mnogo. Aha, odo, dobro. Šta je ovo stranje? Ja te blokiram još. Zup. Evo ti level 3 helmet. Wow, daj. Aha. Ima 0 durability. Znam. Bro, znam. Uzeš mi sve metke. Lik je lovno kampao. Popalite. Nije mi to vršio, hvala mu. Haljović 21, hvala brat. Miško se susreka sa prvaši 1 metak, mislim sam dead. Da si bio dead, jebo pizza. Iš bak. Daj, odmah ideš plut, a? Daj mi heal, zašto je uzak heal, ajde. Zašto je autizom? Drži, evo, izvini brat, drži. I daj mi, onda mi vrati jedno. Na. Nisam daš. Jebo te, čim sam vidio ovdje, znao sam, čujem lik tu čopeće me. Ne, nemoj, uzmi, nosi to. Ako mi imaš da mi daš samo energy drinkove. Nemam, ne li za sebe. Imamo, beti, helmet. Ja ti kažem, sad kad nešto najveće. Koliko bilo dobro jebati. Da. Jebi ga čuo. Bio je klačno strano meni. Dobro, mislim da je ovo minus ono dobro bilo ti. Na ovom helmetu. Ko imam skup? Jel postoji jedan skup? 3x bacam ga, brat. Znao sam da će tako, što kampaju? Ipak će da uzem, jebi ga, nemam drugo. Level 1 helmet. To, painkiller! Isti durability. Painkiller, yes. Fuu, čiži glazer. Ovo je bilo dobro. Zamisli sam umro, kako je bilo loše osjećaj. Pa, da si bio neki nudek, uvijek ono bi. Ne, zahvali se šotke i zato što neću pušu. Da, mora se zahvalim, a patio sam jedno. Oh, usro sam ja, usro sam ja. Nešto sam vidio ovdje. A, ovo sranje. Peni sam da se pratio od kuće. Poče sa svih strana ulazim i nikad ne znam više. Da, samo 8x school. A imam kar. E, sad mi je već žao drugi. Dobre. Ako naš ekipa cijeli, please mi daj. On mi je u minus ovaj. Meni je level 1 i... Al dobro, full durability. Gle, neka slika, ko je ovo? Ovo ti onaj, onaj pesnik. Iz... Nigerije. Hoćemo u auto i da idemo negdje. Nismo u zoni, ali moramo doći. Brzo auto. Fast. Hilam se. Pa, za malo? Za malo. Ovo je toliko... Simetriš. Go. Nemoj ti daraš. To nisam, to je sam auto. Go, ti sam. Da. Kako jadno. Mnogo. A spori je, bolje mi da idemo peške nego ovo. Što si očekivao, brato, ovo nema zimske gume. Dobro. Ovo? Pa već nisu zimski, ovo su ti seoski. Aaaa, pa pukla je guma. Samo levi. A, dobro. Idemo okolo, ne zanimam. Nemamo heal, nemamo armor. Znači si ti, prizem. Ide nas auto? Ne, to je mi auto. Eno ga tamo? Aha, to je ono i tamo što si ne pusti. Jel ih idu nazad, gledaj otišu. Če lol. Vidi se na stream, brati, sekundu. Ovdje imamo ove FPS-e, znaš? Ovo je dobro. E, neću idem tamo. Pa što da lutamo ovdje u ovoj kućici. Hoćeš? Ne, pa da sam likovi, neću tamo djelim. Molim te mi neka se slušaju, evo vamo ćemo. Evo ovdje ima 2-3 kuće, evo tamo ćemo. Uj, ovo su veće kuće. Pa ti sada misliš da tu neće da bude kuće? Što? Pa nećemo da. Ja mi, znaš šta bilo, repetirao i čekao 2 sekunde. Niko mislio da je u Fortnite pa da ima onako onaj delay kad treba da završiš. I sad mi nema njega. A, buđa, bu, skoči, bum, manšat. Molim ti idu neku drugu kuću, stavi meni ovu. Evo ti level 1 naravno kroz mene, uzmi. Okrenuo sam se, čim sam čuo, evo ti. Bro, uzeš i granatu.
Ne znam. Ozirano ga tamo, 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 no, desit ćeš. Crossbow, omg, najviše OP. Ajde ti tu levo, ja ću u desu. Bobi mi, Bobi hoće da igra, verovatno. Napiši mi nešto Ivano, ja mislim. Da, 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 dodat ćemo, kažem, napišemo će ga dodam, pošto ti si na kompi ili da si već. Napišemo, vidi šta je napisao meni. Ali ja ne mogu, rekao ja DD samo je napisao. Napisao mi, sad ću namjerno vidim. ADD me odmah. Kaži mu game, smo kad završimo game. I kaži mu da nam ulazimo video. U game smo ulazio. Evo, 1-2-4 imaš ovdje. I još jedan 1-2-4. Sad su već preterali. Šta koristiš, šta koristimo? Da, kar. Ne, morat ću lokat 120 fps. Jer ga ipak streamam u više rezolucije. Ko je ovo helmet? Može, omaga. Bobi, u game smo, sad čekaj. Dobro, eto, sad si dospreo. No, skinuo sam action, svaki živi program sam skinuo. CSGO, jednostavno ja igram skreću rezoluciju, ne mogu snimiti sa jednim programom. I upalio sam pokud sve sam lepo na mjestu za snimanje, tako da treba kardamo jednu pagi u triku. Dobro, dobro, dobro. Ajde, radite mi kovi će nam za... Mi pričamo u igricu. I ti će pričati u igricu, samo znaš. Ok, ćao. Ajde, mi te tukamo, čim završimo, za... E, dobro deviki, dobro deviki. Neko udara na vrapa, neko kuca. Da, neće. Ajmo idemo odavde. I ja bih rekao idemo. Kuca bre, plaši me. Ne su sigurno da ćemo doma. Moramo. Samo stoji i pokušaj da te ne izvalim. Eto, eto. Ovo sam Bobby Life, moj. Hoće da imam jednog gledaca. Ajmo vam ovdje, ove kuće vam. Ovo je van zone, mi smo u 1000. Evo samo ovako pravo. Pazi, unu kuću tamo. Vrati me. Pazi. Ovdje, da sam ja. Dobro. Kod kamera. A ja ću kod drveti ti kod kamera. Da se ne goramo. On je unu kuću, ajde bežemo tako možemo, ajde. Ok, ništa bežanje. Uđiđi, no. Sa planine, sa planine. Ja bežem. Samo bežem. A ja, meni se stavio. Pa pođi sa mnom. Pa ne mogu, zašto odmah sam dead. Kako se zvuče uvijek neko, a ja ne. Tamo na planinu je bukvalno. Pođi sa mnom, kod sam. Aj! Ijo, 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 ne vidio sam, nemojte noka, pliz. Nije, Enzo, boli. Hito me, hito me. Ne znam kako, stvarno. Omaga! A što se kameramo iz kuće, bre? A jebi ga. Ja sam dobro. E, znači, nokon nas GG bolji player, jednostavno svakom u čast. Lijom, brate, ovo. Ne mogu se autizati. Dobro, nisam lijevo, ali ne možemo nikako da imaš. Došli Bubi, doćemo lidera. Dođi moderatora. I našćem, šta će još? Izoluj, zakači poruku. A, ti imamo zakači poruku. Ti dalje bi si umao! Pa, znam ti, brate, stoješ u mjesto. Što je u mjesto, da bi me... Gdje da idem, čekaj. Iskreno bolje igrač. Nemoj! Ovo popali, ovo ti si čofet. Radi sam ga. Ovo, to je ta profesionalnost, to je ta profesionalnost. Ovo vidi ti se, u šlemu ti se vidi odlučnost i strah u isto vreme. Ovo, za malo ozre. Omg, sam ja to vidio 2x kup na...
koliko si imao easy kill, što nisu sve 2-4 da ga headaš. Dovrši ga, dovrši ga, se ne heala. Jedan desno, jedan levo. Likovi te krčkaju. Imam jednog gledaca, to je Bobby. Najjače Bobby. Eno ga, eno ga! Desno, tu u sredinu ćete izađe. E, eto ga. Znači gleda sam, kada ti pikuju, sa MD4 samo. Bravo. Još jedan, rašite. Što ti? Čutiš, jel smaraš? Ti jednostavno smaraš. Znaš koliko smaraš, brate, mnogo. Kad ti kažem da čutiš, znači, ja te ovako, znači, čujem igri s ovako. Tebe, luksu za... I onda ne čujem kako kodem, ne čujem kako pucam. Znaš, ja igricu čujem ovako. Piu, piu, piu. A tebe! Bubi, idi u audio i scrolli dole i stavi. Ako to budem čuo još jednom, jel ću ti majku pučku kancerginu. Naravno ćeš da čuješ još x puta. Radi. Radi. Majku pičku. Pa nisi imao to. Ali, kad moram da... Ja sam, si ideš tamo nešto sam ja sam. Kad moram Nemanji da kažem x puta i kad moram da mu crtam, znači da mu nacrtam i da mu kažem da čuti, on i dalje ne shvatam, znači moram da se razem. I kad mu kažem da sam u fajs, treba da čuti, ali znam što radim i smara. Ne, znaš, ja ti ne bih pričao da ti znaš. Ajde, radim. Bobi, radim. Ali, a Bobi spali. Idem tamo, nema. Bobi spalje i uporno. Uporno? Čemu? Gdje ću vam idem? Haha, ime čujete? Ne. Bespad, ime čujete? Ne. Dobro. Evo ga moje tryhard sve. Ne, zezam se, čujem. Jovan će ne pali se, jedan se zezam isto. Znam, ajde red, ja nema, ništa, ne moraš. Sad čekaj. I Ezo sam, black screen, Ezo. Nisi umri, šta misli? Ovaj helmet, ovaj cast iron helmet, ili ne znam šta je najružniji skin za helmet ikada koji sam vidio. Čekaj, store. Možda ga vi nemate, ali pogledaj na moj stream, vidiš, najružniji helmet, znaš ko mi iritira kad ga vidim, ne znam koji helmet vas. Čekaj, je li u collector, create ili koji, spiš? Maza, budem to glas, samo što bit će silovanje, ready. Šta si rekao? Imam 6 like. Maza, ready. Imam 3 gledaca. Maza, zašto nisi ready? Radi sam, a ko je, kako se zove? Ne znam, bre, pogledaj na stream kameru. Baj, djede, ja sam upaljen, mislim na Sakić pozdini, brati, ne može mi ko zvajem, tada. Dobro, dobijem li copyright više od ovo? Ja neću dobijem copyright, ne znam, to moram se. A, gubit će i streamaš? Jebat ću te usta mrtva ako dobijem 9 mjeseci. Nemanja, ćeš ti da kažeš ja vam ću da se pohebi, jer ću i ja. Jel streamaš ti boj? Nemanja... Da sam ja postavljamo za koliko se pohebi. Koja mapa, koja mapa? Ako neka druga mapa li imam? Ako nije vikendi. Ko se čuje tako? Ko mi se čuje mikrofon? Dajan, can you please shut the fuck up, you fucking bigger? Šalim se. Alo, mikrofon mu je u minusu, mikrofon mu je u minusu. Liv, ceo game će tako znam. Ne, nemoj Liv, znam kako da ga utišaš, znam kako da ga utišaš. Evo, prestoj, tišina tamo glas da ti nisam čuo. Master boom.
55, a ja apsolutno više ne čujem. Nema njom. Ne. Ne čuje se kad mu čitao. Pikuju, sa MD4 samo. Bravo. Još jedan, Raško. Ja sam, si izrasta što da vi nemate, ali pogledaj moj stream. Aaaa, znao sam detalj, znao sam. Najružniji, stvarno, najgori kelut. Nemoj, zašto ja te ne čujem? Ne čujem ga nijem. Dobro, šta sad ovo pokušava da izim itera snova, kao rusnik? Ej, čujemo se, čujemo se. Čujemo se. Malo prije se nismo čuli. Dobro, na pobi. Bubi, i one će gledati ovo, Bubi se sjeća, i one će sjećaš ovo. Gledaj Bubija. Znam, to se radi u x puta. X puta. E, Bubi, Bubi ne radi stream, iskreno dobro mi radi. U minusu. Nije u minusu. Što? Zato što sam ja tako rekao. A kako meni radi? Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. U današnjem videu gledat ćete kako igramo Roblox. Imam 6 lajka, znaš? Ne znam. Da. Kad se naći. Ali dosuđeš 3 nova lika, znači gledaj, ja, Bubi i Ivana smo lajkali. I još 3 lajka ljudi. Ljuti, bar na minut početak klipa da ne pričate odmah tišina. Znači... Čekaj, na 3 sekunde, brate, da početak srema ne bude odmah pričati. Čekaj, ti snimaš video umjesto da lajvaš. Zašto idem u veliko mjesto? Nije veliko što. 3 sekunde ćete. Ne idem u tovar, sigurno. 300 ne! Kristijane. 300. Da, Bobi, zašto ne lajvaš? Dinamika razrušen 50%, ne vidim živo ovre drva. Nemo ja boriću da ako mi uzeš ovaj zon. Ti što gledaš ko mene, volim kurčen. Ti si meni. Ovo će kurci. Imam snima pa ćemo to vidimo. Ne mogu uđem u prozor. M24EZ. Na početku nađem M24 nađem. Isto M24EZ. Nemoj, nemaš kao ću da. Level 3 helmet. Pohibio, level 3 helmet, omo. Level 3 ranac. SKS, vin. To ti Bubi, SKS. Hoćeš Bubi SKS? Znaš šta sam ja našao ovdje, šta je bravo? Da, najče level 3. Ovi novo dorome, sve mi sviđa. Level 3 helmet, još jedan. Dobro, ajzo. Kar. Oma kaj šta? Ajzo, ljubi. Tommy gun. Vin će se! A ne, ovo je šotka, brati, ja sve zapalim. Ljudi! Gubis, ali postoje vin će se, ali sranje. Ljudi! Jer ne može nije natačit njega. Ajde, kažet ćemo da daćemo još nešto. Ja sam našao sve, ja sam chill, idem da rašem, ali neće. Ja imam lever 1 helmet. Ljudi, ja sam... Čemu rašla zri? Našao sam 2 level 3 helmeta, ja sam nisam ga uzeo. I ovo velika upravo uzeo. Još jednom stavite... Još jednom dozmete level... Da ga pikeksama. Uzeo, nije, nije, uzeo sam, za level 3 helmet. Daj mi, 5 sekunde, 0.3. Dođi, ne znam gdje je drugi, traži. Gdje je 5 sekunde imaš da mi kaže gdje je? Ljudi, gdje ćemo? Evo ti ga. 1.2.4. Uzmi ga. Ezo. Bomi. A, nisam ga, sve vreme ga nisam uzeo, znaš? Nisi ga uzeo. Uzeo sam ga, ne znam, mama. Ljudi, na karu imam 8 puta skop, na karu imam 8 puta skop. Dobro, ja imam 8 puta na ovaj bre. Ima neko da mi da bilo koji skop, ja nemam nijel. Ezo, idem odmah, idem u Dino Park da ih šitam sa planinom. A imate možda čak i metkovi, imate možda metkovi za karu? Imam 183, ezo. Hoće se menjamo puške, tebi jedan za 4 minuta. Puću se, mama. Pa daj ti mi metkove bre. Idem, šitam ih sad, gledaj sad kako ću ih šitam, čiti čet. Bubi, imaš metkove. A u Ivan, zašto rašu sam? Imate metkove? Ja me niko želim. Zašto? Men, give ammo for M24, please. Koji su metkovi, nema nje 5 sekunde. A ubit ću ga jebote. Koji su to metkovi? Za KM. 7.62. Da idemo zlagno. Nema, ja čemu to. Ali dobit će, što samo da sajte don't feel, samo me to zanima. Ne znam, možda je tako. Iskreno, harčito sam ga. Ako ima neko nešto protiv mene, neće mi zanimati. Nemanja dođe vama, zato što Ivanović će da umre, tako da mora ga spasimo. Svarno ide dobro. Dalje zavrata.
Kako hoćete, nećete dobro, izvinite. Nećemo, izvinite. Idemo ovdje, nemamo gdje drugi dobro. Ja sam ljudi dead, ja sam dead. Ne mogu da prvim da ste napali. Pa vi su udaljavate samo gdje nam odete. Skopi ja i on, samo se popnemo na planinu i snajpu ćemo. Pomoć, please, pomoć. Samo se popnemo na planinu, nema, popili smo se. Skopi i brže uvijek. Ne mogu, ne vidimo, ne vidimo od planinu. Imamo 8x skopu, ali ne vidimo od planinu. Lazare, ta granata treba se snimi. Da, čopali ga, ne mogu da verujem. Ja ne verujem isto, ali jebi ga, ja sam išao po Jovanović. Pa ti si tu, pa gdje su oni onda? U tamo u kuću. Čuti onda, tišina. Jebe vam mate, jebat ću vam sve sad mrtvo. Ajde, vidi, gdje si? Samo ti vidim. Gdje je? Mu jebe mate. Evo ljudi, na 40 iza kući gleda prema vama, utrži prsom. Znam. Ne smijemo da idemo iza nikakvu drva. Da. Nema, izgubili smo, brajde, bre, ne možemo bez njemu, njojmo probamo. Ili će ih pobijemo, brate, ili će čerijemo. Samo nek vidiš jedan od vas. Ne, ja ti sam živ ovdje i vi me dižite. Ti si živ, ja ga čopam sada ako ga podigneš. Jeba ću vam semce ako ga digneš. Molite mi dropa i first aid kit. First aid kit, ti si se kodavi daš. Treba first aid. Ko je bacio to? Jebi ga. Čopani smo. Ja sam dead opet. Ajde što vam umri, jeba ću ti imate. Dižite me. Neću te dižem. Dođi kod mene ako hoće da te dižem. Da, brzo, brzo. Smoke, bubi. Lazar, samo pucaj njih. Samo ga pucaj, iza smoka brzo. Ne, nema problema, nema problema. Sad ću ti za smoke dižem, nema problema. Imaš brzo mi daš first aid kit. Vidi ga, čuti, snipem ga, čuti. Daj. Snipem ga, jedi snipem ga. Imam dva komada, pošto ne možete svojiti. Daj oba. Drži. Ja bežim iza drvom. Lazar, gdje bi je moj drvom? Vidi ga, čopat ću ga. Ja ne znam gdje je, jer ga ja ne vidim, ja imam 8 skup. Ja ga vidim, easy vidim. Iza ove ograde je kamene. Aha, što mi ti još rekao? Hili se odmah, jebem ti pleme, to je mrtvo. Gdje je? I ne bih hilo te više. Drži. Držim da ga zrašam, da se vjeram sad. Drži. Ne gubi se, boj blize. Imam sve to. Vi ste iza kamen, vihar, čelite. Da. Evo ga ljudi. Samo da pikaš jedno. I jes headshot. Šta kažeš vam? Za papagaja, sunce bilo. Da. Evo ga sad. I to se ti uvijek sad. Uđu svim sad. Dobro, sam pričao s manjim. Gde si gubio? Da ga finišam. Tu ne. Den si mu, skači mu. Shake. Da, nemoj. Shakeajte ga. A bre, u kuću i ušao, ste glupi. Evo ga. Svi su u kuću, samo da znate, ceo tim. Pa u tim? Ja imam vektor, tako da on, ja imam samo 90 metka. Ej, šta je ovo bilo, ne znam. Ut. Ostavi mu, ima snajper, ostavi mu! Šta? Ostavi, nema... Ne, šta ti nisam pipnao, jebem ti mater. Ako tako ćeš... Nema njen za četak, ovo je broj, ovo je broj, ovo je. Da, nisam imao nijedan, slušali mi cel onaj. Ljudi, pogledajte kamp mjesto kod mene, imate 0.4 sekunde. Zašto tako prekšao, ali ladi smo i sve. Nisam. Koliko dobro mjesto stvarno, priznam. Ali njegovi prijatelji su ovdje. Omaga, gledaj, dođi kod mene, imaš 0.3 sekunde. Pogledaj što su oni mogli da rade, pogledaj ovo. Mi bi bili dead u 3 sekunde. Mogli sve, ali ja sam znao da pucam sa sniper, tako da ono. Nema nja. Evo mrtvi, umri negdje. Dobio sam kill sad tek. Dobio sam kill. Pa ono što sam sniper, lik je sad iskrvario. Iskrvario, fuck. Ko još priča da je iskrvario? Ljudi, evo opet sudljavate, brate, gdje ste vi tamo čak? Ja sam ovdje, ja sam ti ustav. Mi smo isti grad kao i ti, tako na stop biti bibliš. Ali opet... Ljudi, ladno mi je na rukama, ladno mi je na rukama, jebat ću neko. To je tvoj problem. Ja koristim vektora za blizinu, a za daljinu M4. Ljudi, ja nemam partiju. Hoćeš da te čopam? Hoćeš da te čopam? Ne, nemam pojma da pozdraš što pričaš. Najjači si, ti najjači. Dosadno mi je... Najjači si, najjači. Ajmo pusti ovo, tu idemo. Ajmo pratim Ivankovića. Ljudi, ja ću da klipam ako mi ovo vidimo, tako da mi imamo klip u jednom. Ja klipam već, tako da hraćam.
Neće. Ali ne streamaš, tako da je to manje kačil. Ko me ne prati, pedar je. Ali ja mogu da streamam što neće pobogao, neće. A znam da možeš da streamaš. E, sam ja rekao da ne možeš da streamaš, ali? Rekao si ne streamaš, ali ja mogu da streamaš, znači ja mogu sad te čopom u argumentima. Iste sekunde. Ajde, ajde, reci. Ne, predložio bih te da nas pratiš, pošto ste umorni isti taj način. Ja idemo, idemo u ovo park. Pratim vas. Likovi. Lik! Dobro. Evo, oh my god, Lika stoji u mjese, ja sam ga promašio, preznajem. Gdje, gdje? Evo, čak ću i u klip, u javro ću da preznajem. Aha. Da, Liki, Nubik i Pubik, ja ga promašio. Ajmo. Ali Pubi se sjećaš, čopan. Dobro, preznajem se, imamo mjesto. Da, a ja odavde. Idem, rašim ga. Rašim. Čopan, headshot, finishovo. Ljudi mene su hitali. Kad si Nubik, Pubik? Kad si Nubik? Ljudi, fajtam se, fajtam se. To je to, brate, lio sam. Z. A ne znam što si rašao uopšte. Jeste ono lio? Vrlo. Ne piki, ne piki, samo ne piki, samo stoji u mesu. Bubi lio, jebi ga. Jebi. Ne može ga dinamo. Samo se, beži, samo beži. Ako je stvarno lio, nemoj ni ideš tamo. Nije lio, nije lio. Moramo li jedan, aj, misliš? Rašemo ga, rašemo, ne možemo ništa izgubio. Ja se znam da ne možemo ništa. Bacam u ovu granatu, da ga ne dovrši. Dovršiš mene. Smo... Čite. Ja ga rašam. Čuti. Da, ovo je nemoguće, ali Bubi, što si izrašao, jebote. Može živ. Kakav debil nas pobija. No nema, brate, ja ni izrašao ih, GG. A što rašite, imate svi sniper? Čuti. I na ovu mapu je mnogo lako sređelo. I, brate, ono, ajde. Jedno. Ubit će te u 5 sekund, znači. Čuti. Iza auta. Čuti. Odmah iza auta, je vidio se me. Lazar, kako ću te sta? Lazar je glup. Jesi ti tu njega vidio? Čuti, čuti! Hršo. Sad je gubio bombu jer je u red zone. Čuti. Čuti, čuti, znam što da... Nemoj si znači. Znam se, čuti. Ne za svemi, ne mogu da držim još. Dobro, Nubik Pubik, ne za da sam, ne za. Uzme Rafalko, da, Nubik Pubik, jebik. Da, mi kova sam, a sam, mi kova sam. Zemim se, dobro je player, priznam. On to baci smoke. Molim te, Lazar, ili vi ćeš jedno? Lazar, i da ga ne ubiješ, ti ćeš nadivati. Uđemo u kuću i šite ga. Pukuci mu na vrata, bro. Pukli. Pukli mu neke metke. Znači, ti uvijek si kampa liva, brati. Ajde bre, i ti. Ulazi na vrati da... Umri, please. Sada ti sviti, Lanko. Ujebo! O, kako? To je to, uvijeno si jedan lik svijeta.
Gigi, najsraje? Ja mislim da da šopo, ja mi ne... Nikad više u životu, ako imate snajpe, da niste izrašali. Jedino, ja razumijem da izrašate ako imate kalaš ili nešto tako, brate. Ali vi, brate, izrašate dok imate snajper, brate. Stavi don't fail da ti ne bi jebo majku. 5 sekundi. Lazare, ti si lider, tako da ne serviš. Ja sam lider. Dobro, man squad, Ezo. Ali druže, koliko imam followera? Koliko nas shito lik? Koliko imam followera? Nula. Ali jebote, što mi pričaš da je Livoć ako ne rešem? I nema ni dalje pričaš kad ti kažem da ćuziš. Zato što mi rešem. Evo, pričaš ti mi nebitne informacije, kažeš iz auta, lik bio iza kuće, znači. I imam dokaz, imam bolje argumente od tebe, tako da je zvučno. Bubi? Ne. Šta ne? Alo? Šta hoćeš? Bubi, šta ne? Nije mi radi romantik vreme, dobro što ne spomenuli. Ozbiljno. Da, sad mi radimo. Da vidim da u meni radila, ja znam da sam je nešto... Alo? Molim? Dobro, ovo je, ja sam mislio ovo moj live, pa nema i ni mačkica. Usreš sam sve, prizam? Da, sad mi radimo. Naravno da mi radi mačkica, praškica. A što nuđemo u onaj bunker, brati, iza kempamo se? Ali gde tamo? Jo, ajmo na taj bunker, please. Koji dete god? Znaš što imaš, bukvalno imaš neku kutiju i kroz tu kutiju imaš rupu, brate, i ne možete niko ništa. Znam, to ono onaj bunker gde dole ideš. Da. Ali na koju to mapu veš? M si u bunker, M ima jedan ovaj. Ili to Sun Hook mapa, ili to Sun Hook, ili... Ti neko uđe u bunker, ti bukvalno pucaš ga kroz jednu malu rupu. Da, sad će kad smo ih čopali bili. Ajmo ovako. I Rik te ne vidi uopšte. Znači idemo... Ajde ćemo, brate. Neko može neko veliko mesto, a da je i malo iz... Evo, na primjer, tu je, na primjer, znate šta, evo ovako, ovo je previše daleko mesto. Ali nije malo previše daleko. E, znate šta me zanima, evo. Da li je ovaj lik bio haker? Znaš koliko me zanima, mislim da nije. Nije Eko. Bio haker, bio klupac. Samo je izgleda da je mnogo dobro igrač, je li to? Ne, ja predlažem, evo, ne znam gde hoćete vi da idemo. Ja predlažem samo. Ne moramo mi tu da idemo, ja samo predlažem. Ovde, brate, nije veliko mesto. Ajde. Ne. Šta bro, nije veliko mesto bre? Jesi, samo meni se ovo zove dobro mesto. Ja se... Što si skočio? Zove se, ba daj se za mi... Jel idemo mi tu ili idemo, šta radite vi i dolidimo? Ja, glupsi bre. Ja. Skači Bubi. Ovde, ovde ja sam pijen. Evo moj. Znači on ne zna šta se razli. Kad sam invalid kopitko, kad sam invalid kopitko... A ljudi, ja ne mogu, ja ne mogu. Ne, nije veliko mjesto, ja idem na to mjesto, ali ne, uopće nije veliko mjesto, ne uopće. Činiti se. No, nije veliko mjesto. Samo bez prensa, jer se meni činio se ovo zove dobro mjesto. Gde bre? Gore, evo, pogled, dobro mjesto se zove. A, da. Kako to? A, da. Ne! Promašio sam ledi, ja lendu u vodu. Gle ga debil. Bubi. Sluš sad, otvori mapu. Vodu, gotovo. Isti sam ko Nemanja. Ja gledao mapu zbog Jovanića debilka. Alo, Bezar, gledajte mapu i pogledajte... Neko sam blindo na gravu. Usta mi. Da, usta. Nemoj da uži. Viktor. Omaga, beži. Ja bi sad vrištao da sam sam kući. Ljudi, ja ću preživim. Ako ja preživim ovo. A šta se dešava? Šta se dešava, hoću da znam. Dođi kod nas. Viktor, čujem. Viš, ovo je najgluplji igrica. Znači, neko potrebno. Ovo imam rej, naravno. Ovo sam puta skopa, razum. Da, gled, nije, možete popre. Čiči. No, jadna igrica, niš jedan okolo. Tišina. Ljudi, neku sam rendu usta i Rik me nije vidio. Mislim, vidio me, ali nije imao pušku, spasio sam se. Au. Da. Kaže, sad vibrišta. Ja ne znam da mu bije. Kaže, sad vibrišta. Znači koliko mi stras sad. Neka dođe neko kod mene. E, znate koliko je strana mene samog ovde, kar, džiđi? Lik! Pogođen? Kjerom se. Stiže Bubi. Kjerom se. Jako nemam najveći loot na planeti Zemlje nazva. E, znate vi šta ja imam? E vi, pogledajte samo stream, ovo, ja nisam luto ni tri kuće, ovdje ima 5555 kuće. Da, on pikuje dalje jedno, baci mi gratu. Level 3, pancir, za... Zaživio sam opet na meni.
Ljudi, sve imam, sve imam. Prigušivač za kar, prigušivač za kar. Prigušivač. Ne čuti, molim. Čuti, bre. Jedan je. Idem, ljudi, imam sve. Imam život ovdje. Jedan je problem što nemam skup, inače bi gubio. Gdje ste? Imam do četiri, Omega, ubi ga. Skup! 8x! Omega! Omega. Čuti. Ne može da stane novu pušku. Ljudi, daj mi. 8x skup! Granata, čuti. Dobro, zašto nikog ne zanima moj god? Nikog. Ne zanima moj god, zato što se fajtam. Ne sjeli da ovdje na ovom... Dođi kod mene. Ljudi, idem vam, u usta vam idem. Nemanjice. Stižem. Nemanjice, dobro kada je pa. Ti sa tebe sam. Jebem ti plan, evo ti 8x. Čuti, smaraš, čuti. Jedan glava ez. Jel sad nekog zanima moj luc? Ko sam da ga finišem? Učin ga finišem, znači neću ništa, samo da ga finišem. Bobi, molim te da kažem moj luc. Brzo. Ljudi, aha, brzo. Mora si im čutiti. M416, 180 metka, level 3, level 3 ranac, prigušivac za kar, 8 puta skup, level 3, dobro to sam rekao, znači, samo da vidite moj kar, ko će kar sa prigušivačem i 8 puta skup? Jo. Ja kar volim. Ali ima prigušivač. Nemanja PP16, treba. Čuti, molim te. Ali zašto pričate? Za malo da odleti mu kurac. I što ću... Ne mogu da snim video, jebim. Namjerno to radim sad oči. Stižem. Gde su? Dobro, ništa. Dobro. Evo ga, SLR, imam 8x i na SLR i na ovo. Na lazer. Nema ti pojma kako... Svi kod mene u auto, 5 sekundi si u auto, 5 sekundi. Daj mi kao. Uđi u auto. Bobi, Nemanja, 5 sekundi da mi uđiš u auto. Ni toliko. Neću! Neću mi uđe. Najče si ti. Jo. E, ako se ovi... Znači, dva snipa sam napravio u igrici previše. Tu smo se voziš u najveći grad. Da, nema nikog. Sve za mene. Da, sada nema nikog. Vidao sam, gledao sam niko nije landao. I znaš kakav loot imam. Nema je SLR ili M416. M416. Ljudi, posljedno mi pogledajte live što smo naš. 3 sekunde kod mene, 3 sekunde da ne bi izlomio kičmicu, mišnicu. Uđi ovdje. Dobro, ti hajde siki. Gle, koliko je mjesto, možeš u kampaš u... AFPS isti kao i svojito. M62, kom treba 762? Kakav loot ima, kakav loot ima? Meni ne. Tu treba za M24 samo, ali imam. Ja kad imam M24, uzem 50 petaka bukvalno za to puško. Ovo klipam, u najveći grad niko nije landao. Ja moram klipati, sam moram gubi i onog prošlog također. Našao sam 3 pinke na M24. Ali vi verujete da sam našao loot godina. Imam prigušivač. Zašto nemam skup? Ljudi, nemam 8x, gdje mi? Šta je ovo? 4x. Kako izgleda to? To je kar, to je to. Neko se nema koliko imam painkillera. 4 painkillera i 2... Koji skup imaš? Nijedan. Imam samo na pušku 8 i to je to. Čak nemam ni za... Sekundari, šta? Kaže vam Lazare da mi treba skup. Lazare, treba skup ovom li... E, vrse se ovdje imate. M24 koji nikad više neću pogledamo kao mi da guzim. Kar je bolji. Znaš da kar daje malo manji damage od M24, ali je meni bolji nekako. Ja se kar bolji pomoći. Ljudi, ovdje imate loot koji, znači ako nađete prigušivač, umrite. Evo vam kar ovdje. Šta nas agresiraš? Ja to ocenim. Čujem neki auto, ja mislim. Naš sam G36C. Gdje mi redot? Gdje mi redot? Gdje? Ha? Ja. G36C. Da, neće puška, meni to mi je na puška. Uzmi je, neće se. Ja sam ovo sad. Novo dobro puška, koristi metkovi za skar.
200 metkovi imam za njega. Da, imam 160. A ljudi, ja sad tražim level 3, imam level 3 panzer inače. Hoće neko, jel tek nekom 8x kup? Vište, djeca. Neko pucam, neko pucam, neko pucam. Ja pucam, baš dobro pušku. Ljudi, slušajte sad ovo. Jel slušajte ovo? Da. Mazare, ako ne budeš rekao naredno 10 sekunda ubit ćete. Kar mi je repetirao 0.03 sekunde. Znači, mislim da ne repetira ni toliko. Mislim da je repetirao 0.00. Da, sad mislim da imaš predobro, ne znam kako. Da, to sam, to imam ja, to sam ja sve. Slišaj, čekaj. Slišaj koliko će brzo da pucam. Ne, GT6, još jedan. Džuži, daj Lazaru jedan ako će. Kao što čujete... Znaš koliko duro mesto ovo? Veliki med hit, IP ti samo to. Vidi koliko ovo duro mesto. Ja vam kažem, 1-2-4 i med koji ima, ja ne znam, šta li ja skupljam više jebati na sve. Znate vi koliko sam 1-2-4 naš. Vidi, dođite vamo, ajde na najveću kuti se popremo i brati kapamo, ajde. Za snajperi. Evo napravim ovo zeleno, evo ovo zeleno. Ajde. Ali lutamo već kad smo u nje ušli. Aha, ništa. Ljudi, ja mi... Level 3 pod 0. Da, isto. Znaš koliko sam chill? Nemam nje sranje kuće izlazi... Ja sam chill. Izlazi sranje kuće. Ne, penjamo se gore. A se možeš penjati na krov? Hoćeš da ti friendly? Hoćeš da ti friendly fire? Ne. Znači te drugo kuće, dječice. Ajde, još je kod mene. Doći te kod mene. A, ideš izvan zone. Evo, samo dođete u crkvu. Ne idem izvan zone, Lazar, ne bipaj se. Naš sam kući, tu si kod mene. Kuća ima 3 sprata. Nemo, nje nisi u zone. Oooo. Pratite me. Idem. Evo ga, sprat. Evo, ovo kuća nije loša. Evo ga, sprat. Dzzz, 0.300 stotinke. Ja sad imam po 40 metka u G36-c. U Janšiđer. Kako to? Pa imaš one extended magazine. I ja ovdje nam tamo sad svaki put od... BSS, omogu ovdje svojno prvo što drome sad bez prema sad. Ko mi treba 8x kup? Ne, to je do mape. To je do mape, boj. S kim sam bešao iz misije, ljudi, doćete kod mene. S kim sam iz misije ovo bešao, s Ivanović ili sa... Ček. Ko je? Ja znam, za mnom sam. Ili ono kad si na stepenice? Da. Da, ono kad si dobro. VSS! Ajde kaži mi da neće VSS! Pa ne, znam da sam našao VSS. To sam ja prvi našao, ali neću to. Nećenjava. Što? Lazar izbacio kar i je nešto čekaj sam. I uzor da je upravo sad. Znači kad se Lazar napalio na mini 14, a to je puška, to je, kako se zove, brate, jedini, da, jedini semi koji je naj, to je najloši semi. Pomeri se od mene. Ljudi, kar, ovdje kod mene kar. Na, pod panike. Kako ste se popili tu? Aha, dobro. Znaš šta, zatvori vrata, nema, u WC, ovdje. A pa mene da ubijete zgranate, jer tako ne htio slučaj, neće da može. Gle ti ovaj pik! Omaga, bubi, samo pogled pik. Au, kao fortit kad izedite još, brate, panok. Niko to nikom nije rada. Ne, aj sad neko da mu ubije. Bubi, gledaj pik! Nema ne gledaj zonu. Samo dađeš. Pa sam da, aj zonu. Idemo, pa taman idemo, pa svi izlazimo sad. Nemoj, molim te da pocrkate, ajde, idemo vinom ovo. Osadno ovdje svaki put landom. Na meni usta mi je auto. Ja ovdje svaki put landom, ne znam za vas. Dođu kod nas, bre. Auto mi je usta. Aj, kaži Bobi da ne snimaš, da te nabim, nakonac. Ja snimam sve, da me tebe hrču. Ej, ljudi, na ovoj misli nije sevo game. To je slojev. Ljudi, jedi! He, Bobi, slušaj me, jel ti, jel treba nešto se kli... Samo dva mjesta. Dobro nije. Kad završiš live, ono će ti izbaci kao... obradi. Jel ti trebaš da prekineš live na Google? Okej, pozdravim ti u minusu. Ne. Samo mi to kaže. Klikneš završi live. Ne, dobro, meni on će napraviti normalnu aplikaciju, brati. Ne, sve je jedno. Klikneš završi live, ali tebi će dalje da bude upaljen live na OBS. Bubi, nemoj da se hibljaš. I onda u OBS klikneš dole kao end live. Da. Čekaj, misliš u... Aha, razum. OBS dome definitivno ti ugasiš end live. Gde si startao live, to ugasiš end live. Ali prvo ugasaš na Google, zato što to će stvarno nešto ugasnati. Sve je jedno, ali moraš da ugasiš na obavest. Da li se prvo ugasni na OBS, da li posle toga na Google zemlja? Ali ja sam do sad gasio
Meni se nije live čuo. E pa to ne znam, ali se čuo. Samo... Nemoj bre, zašto pucaš? Pucaju na setu, zašto? Vazi! Vazi! Nemoj da staneš! Ti nemoj da pikuš jer ti nemaš pogode. Da idemo ljudi, brzo, pinajte mi. Samo vozi! O, te kući se tu! De, bukvalno smo na njima. Da, u njima idemo. To, stani tu, stani! Stop! Vidio sam lika, to je lik, pazi. Udu li spati. To je lik. Ajmo. Sa! Ajmo ljudi, ne smijem domora sad gdje devojka. Ko specijalci, ostavi s vami bro. Da. Ljudi, sanjić kući, ajmo ovo ovdje kuću, brzo. Omg, koliko sam happy live-om, a igrica mi radi 8 sat fjesa. Molotov, ko baci molotov? Ja. Može neko gore. Ovdje mi spratač. Ljudi, mislim da kam chillom, ali ne znam za vas. Lako? Ti me zapamiš, nemoj. Ja znam. Ljudi, kod mene... Kako dobro, ovdje je previš dobro kuća. Čekamo ovdje likove. Gledaj. Nemoj ne pogodaj tek. Šta? Da, mnogo dobro. Kako... Ja sam lako potiđen s ovu. Šta? Ljudi, poptište na krevet! Da, ja ovakvu sobu sam od uvijek tada imam, a ne... Da, od kao ovako i nema prozor i onako i jedan prozor, pozor. Da, neće kući. To ovako, gledaj, ovdje ti soba i ovdje ti prozor ovako i jedan, jedini prozor. Ljudi, na ovom mjestu da vam sad označim svaki put idem, pa makar sobu išlo. Da, dobro mjesto još. Najde ću li, sve imam level 3, samo 8 km. Bullet loops! Ljudi, držite ovo, evo kome treba, držite ovo. Evo ti bullet loops neke za kar. Gledaš sam da, i oniću, gledaš sam dropa, i oniću. Ili kome već treba. Ovo je bullet loops. Imam. To će ti... On sam mixom dropa. I evo nekom ovo. Gdje je zona? Ja imam 3 painkillera, 15 bandaže, 5 first aid, medkita i 4. Ja imam jedan medkit, šalik. Da, ovdje, prozor. Lazare, molim te kaži broj! Aha, 75. Aha, znači tu lepo sam pogledao. Da, ja sam isto lepo pogledao. Da, ja sam. Bog, ti nisam biti. Slušite, što je za kill? Slušite ovo. 5 first aid med kita. Aid kita, stvari. 15 bandaže, 3 painkillera i 4 energy drinka, znači, mnogo dobro je. Mora vidimo ljudi. Bobi, evo tebi ovo, ako ti, evo ti ovo, znači džabe mi treba, stoji. Šta će mi to, koji će ovo? Što ne bi imao? Zato što mi treba. Znam ni me. Jesam live bio? Pazar, kad se pohidu, što je ugalj? Meni live mnogo dobro. Jer ja upravo gledam se. Riko je u auto. Gde? A, u nema šta se nikad vidite. Otiši su. Uzvali smo, čekamo ono. Da, ja ležim, brate, neću mi sve hrvan. I mi sečemo ovo sve, ali ima sve hrvan. Ja ću uvijek legam sam. Da, ja hrvan. Evo, ja idem kad nemam. Imam 6 lajka. Ne, gubite se, bre! Ja idem kad nemam, ali na ratnički način. Šta se hibite, nijedan lik nemam? Neću da našli. Ja imam previš dobro, ovaj mapa je mnogo dobro za loot. Zašto? Mnogo dobro loot ima. Sa čim misliš? Semen camp, baš šta se ti kažu. Bobi, drži, gledaj ovo. Sa čim se ti kažu. Gledaj. Samo gledaj. Sve isto još. Ništa ne baciš. Ne, možeš ti baci. Ja sam baci marmor, treći level. Displexamo. Šta preči si? Pa nije, meni piše neće, jebe. Pa ne možeš od kamer pala. Evo, ja ću baciti. Bacam u chat. Ne može baciti. Piši not energy space. Znaš kako možeš da baciš? Možeš da baciš tako što uzdeš drugi armor. Da. Ja, pogledajte koliko je mojko za healovanje. Nemanje tamo gdje dansaš u Fortnite. Kako mi to? Ništa. Ok, ti dansaš na nešto drugo. Kako mi isto? Na B? Change firing, aha, single, znam. Kni. Da, bre, znam! Da? Ne! Padi da odumri! Pogledajte što imam skin za ranac. Najgrđi.
Ali ono što desno što bar ispod, a ispod toga je space, tako dobro. Na mene. Dobro. Na dugme, ispod, e, s, c, escape, e, u, s, u, c, u. Koliko korisno! OMG. Aha, znam za to, aha, znam za to. Ali šta će? Znao sam ja za to. A ja skroz da to zavrlo da postoji, ali sam sad. Ajde, ovo je zepunat sam bre. Ovo su svi zali bukvalno. Ja mislim se. Da, snimio sam kako ste napravio reakciju obojica, tako da vam boli dupo, brate, kao što sam kažel. E, zove, zove. Mislim... Čupet! Ko je čupet? Šalim se. Hoćemo da izađemo iz ove kuće! Ti se napali za previše. Ljudi, hoćemo da izađemo iz ove kuće. Kao je to kuće? Ne. A zar ti tako kad doneseš neku odluku, ta odluka nas odvede u smrt? Ok, idem sam. Drop! Jednako drop! Ustavam. Ok, reći. Ja sam lepo rekao da ne izlazim iz kuće i on mi se prijavio. Je li tu na stvari izašao? Samo ga je! Da jebo ga! Sajpa ga! Sajpa ga! Sajpa ga! Sajpa ga! Sajpa ga! Sajpa ga! Ne znam, jebi ga, ne znam. Jebi tu! Ne znam, ja ga ne vidim. Dobro, to je to. Vidim ga, vidim ga, čuti. Ako dođe da se spusti s neba, ne znam ko, neće mi natjerat. Mene neće mi kaži, neće mi kaži gdje, brate, diži me, bre! Dođemo. Mene neće natjerat niko sad bjegom. Bacit će nam granatu u sve trve, gledaj se dobro. Ne mogu vjerom, ja vam pokažu da pobegnem iz kuće, ali dobro. Idu, ne, vi ste autistični, vi ste autistični. Idu! Slušaj, znači vi ste autistični, brate, vi umjesto... Idu, jebem ti, brate, brzo! Bravo, autizmu, priči dalje. Jesus. Kada mi je pričam, kao piderčina mrtva. Rezno piči dobro. Finish odmah, Jesus, najsrej. Ja neću što zemljom igram. A neću s pederčinom mrtvom koji... Čuti! Ljudi, čopili su me, ubili su me, jebi ga! Gigi? Majestron? Kad se retardirali kukurac... Slušaj me, zaslušaj me, zaslušaj me, zaslušaj me. Slušaj me, zaslušaj me. Neću, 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 ja ti kažem čuti, ti dalje pričaš i nerviraš me. Mogu da kažem nešto? Mi nisam čuo nikada ide i ubi me. Htio sam da kažem da... znači vi umjesto brate kažete broj, znači na kompas, gdje je čovjek, i kažete eno ga lik, ja brate gledam kroz pozor, nema ga ili kroz sebe. Nisam, nisam, ja nisam vidio, samo ga je Bubi vidio, on ga vidio imaginalno, kako god... I kaže eno ga lik, i kaže eno ga lik. I gdje je eno ga brate, a ima dva prozora i... No. Da, samo ću da vam kažem jednu stvar. A to je da video od 21 minut mi zauzima 400 megabajta. Samo sam toliko da kažem. I htio sam da kažem da je već pola jedan i ja nisam iskužio tako da z... Z... Da li spalješ? Brate, si vam udobre ovih 7 do 12 i sam znaš sad je pola jedan tako da z... Ajde. Dajmo ja... Ivonić. Mislim ide, ja ispaljam. Serš. Ajde ništa idem ja. Ideš? Da igram fort. Da igram još jedno, ne znam brate. Ja kad vam kažem... Dođi odmah Viber, odmah Viber, odmah Viber, Viber, Viber call. Morat ćeš sačekat. Ukini poziv. Zove iz. Kaži. Lazare, što je to? Čuješ se, čuješ se, čekaj, stani da endom stream, pozdrav ljudi.